Dragi gledalci, srećna vam nova 2018. godina. Nadamo se da ste u veselju i u društvu najdražih dočekali prve sate nove godine i da će vam istu obeležiti mnogo uspeha na svim životnim poljima. Verujemo da vas zanima i kako su naše poznate ličnosti dočekale novu godinu, pa smo tako za vas pripremili i zanimljive priče iz njihovih domova. Dobrodošli u specijalno izdanje emisije Grand News. U novu 2018. godinu Lepa Brena je ušla radno sa pozitivnim mislima i najlepšim željama. Najveću balkansku zvezdu zatekli smo u toplom domu gde nam je otkrila sve svoje ciljeve i planove koje želi da ostvari u ovoj godini. Zavirili smo u dom porodice Živojinović, koji je kao i svake godine bio ukrašen kao u najlepšoj bajci. U opuštenoj porodičnoj atmosferi, sa osmehom na licu i pesmom, dočekala nas je Lepa Brena, koja nam se pohvalila da za kićenje novogodišnje jelke i toplu domaćinsku atmosferu voli sama da se pobrine. Srećna ti ova godina nova. Drva odlično. Ja volim da budem kući i volim da sređujem prostor u kome živim, možda malo čak i preterano, ali kada nemam vremena, onda tu dolaze profesionalci koji kite kuću s polja. Bila bi kola dama iz Londona. Kući sam hladna, vidi da li dišem, hiljado sam ti, ja života dala, dođi uzmi mi, još je ovaj jedan. Buđi slobodno, to je samo ljubav, kada vidim te, srce svoje čujem, znam da nikad ni, ništa nisi dao, a ipak sve ti dugujem. Prethodna godina za najveću balkansku zvezdu bila je i tekako radna, pa će je pamtiti po odličnim koncertima, snimanju novog albuma i dokumentarnog filma o životu i karijeri. Jer ja sam samo nežna žena, a svaka žena tajne nosi u srcu stana, lepota njena, a ne u telu i ne u kosi. To bila je veoma naporna, međutim ja mislim da bez napornog rada ne možete napraviti nikakve rezultate. Ja sam prosto navikla nekako naporno da radim. Bitne su te neke i nove i kreativne ideje kojih je zaista ove godine, one se prosto rađaju. Ono što je takođe obeležilo protekli period jesu i pevačicini padovi na koncertima, te je Brena odlučila da preuzme stvari u svoje ruke i u 2018. godini bude mnogo opreznija. Malo sam podigla ručnu i tražila sam jednostavno da mi se sve cipele, da mi se stavi jedan onako specijalan gumeni đon, da bina, odnosno stage, znači nazovite to kako hoćete, prosto ima jednu gumu koja nije, da to nije klizavo. Stručnjaci bi rekli da imamo nekakav baletski pod. Nakon više decenijske karijere, Brena i dalje uživa u poslu kojim se bavi i svesna je svoje veličine, ali nikada to ne ističe u prvi plan. Mislim da svaki čovek zna prosto gde je, šta bi trebalo sledeće da uradi, a mislim da je odlika ljudi radoholika kao što sam ja i kao što su mnogi drugi, a to je da kada uradite nešto da vi veoma kratko uživate sad u nekim, kako bih rekla, tim nekim lovorikama. Suprug Boba i sinovi Filip, Stefan i Viktor uvek osmisle iznenađenje za Brenu uoči praznika, ali nakon što joj je Viktor poklonio štene mopsa, izričite da ne želi još kućnih ljubimaca.
imam kuću, više ni jedan papagaj ne verujem da sme da dođe, zato što smo mi imali, znači, hrčkove, imali smo 6 pasa u dvorištu, imali smo papagaje, imali smo mačke, dovodili smo kućiće sa ulice, pa smo ih kupali, pa smo ih negovali, tako da o tom dadiljanju oko životinja, ja sam zaista nekako, uvek ću da uradim sve što je bilo u mojoj moći da tu moju decu nekako učinim srećnim, jer oni baš svi vole životinje. Stefan je čak imao jednu činčilu koja je trčkarala po celoj kući, a iza nje nismo mogli da očistimo, znači, uopšte celu kuću. Tako da mi je drago kada je otišao da studira, što smo se rešili negovanje činčila i ostalih životinja. Pevačica nam je poverila i trenutno brojčano stanje u njihovom životinskom carstvu. Sada imamo konačno samo 2 psa i mislim da je to sasvim, a ovaj jedan je onako, kogod mu se lepo ne obrati, ostao je bez, boga mi, jednog dela ili pantalona ili... Keba je najbolje prošao i njega je ugrizao. Jedino moje, još si uvek moja ženja, moje da mi je kada pitaju me šta mi je. Kako bi se odmorili od poslovnih obaveza i proslavili 26. godišnicu braka, Boba je odlučio da počasti celu porodicu egzotičnim putovanjem na koje će se zaputiti 4. januara. Idemo Tajland, Maldivi, tako nešto. To je jedan poklon, evo, od mog supruga, naravno i za mene i za celu porodicu, ići ćemo malo da se odmorimo zajedno. Najvećoj balkanskoj zvezdi želimo srećan put i lep provod u krugu porodice. A po povratku sa putovanja, svetlost dana ugledaće novi album Lepe Brene. Srećnu, veselu, uspešnu i novu godinu sa mnogo pozitivne energije želi vam vaša Lepa Brena. Srećna 2018. Zvijezda tjera mjeseca, Zagoru ga otjera, Zagoricom vodica, na vodici curica, bijelo lice umiva. Zagoricom vodica, na vodici curica, bijelo lice umiva. Voliš i ne prolaziš.